Anestezija može? Može. Šesto spremni? Spremni. Skalpel? Gaza? Pejan? Gaza? Gaza? Pejan? Slobodna ligatura. Nakaze? Paragot. Skalpel? Uđi dublje s rukama. Tako. Dobro. Sve za danas. Rekli ste mi da vas podsjetim da se javite profesoru Hercogu. Osim toga večeras je sednica savjeta. Da, znam. Popit ću kafu u svojoj sobi pa žurim na sastanak u opštinski. Ako me neko traži, bit ću u bolnici oko 5. Nije li to previše, doktoru? Cijeloga dana ste nečim zauzeli. Pa znate kako se kaže, veže se konj koji muče. Dok vuče, doktore. Još se ne žalim. Sutra u 8 je zakazan konzilijum. Posle imati 3 operacije. Nećete stići da se udate ako budete dalje radili sa mnom. Ne bojim se, doktore. Pošaljite mi molim vas kafu. Odmah. Stiglo je nešto za tebe. Pogasiš? Možda. Izvolite. Hvala, sestru, niste morali vi. Nije mi teško, doktore. Izvini, nisi bio predviđen za kafu, izvoli. Samo ti uživaj. Pa dobro, reci šta je. Putuje. Da. Ti, Boga mi, guraš. Treba da budeš sretan što napuštaš ovu gungulu. Bar privremeno, bolničke, mirise, popunjavanje formulara, sastanke, pravilnike. Ajde da ne govorimo o tome, dragi kolega, šta znači godina dana u Švajcarskoj. Biće to pre svega ozbiljan posao, Siniša. Je li hoćeš se navratiti ovih dana kod nas sa ženom? Naravno. Šta drugo da radi čovjek u ovom uspavanom gradu? Vidiš, ja se borim za buđenje ovog uspavanog grada. Izvini, moram da krenem, čekaju me na sastanku. Kao i uvijek. Doktore Kovačeviću, onaj stari na internom, kaže da je bio vaš susjed. Želi da razgovara s vama.
Novak Simić? Da. Pa sad, nažalost, nema vremena. Siniša, kako bi bilo da ti čuješ šta hoće? Mogu. Sestru recimo da će obići docnije. Da. Budi obazriv. Ti znaš njegov slučaj. Ne brini. Ti si Siniša. Kako je Čekanovac? Nije dobro, dete moje. Nije. Biće bolje. Ne valja, moj Siniša. Progleda me i peče ovdje ispod rebara. Biće valjda da je pisano. Ne date se. Biće dobro. Vi lekari, svakom to kažete. Čak i onome ko se već napola ovladio. Osjeća to tvoj Čekanovak osjeća. Bliži se. Kaži mi, gde je doktor Kovačević? Morao je da ode iz bolnice, nekim poslom. Vratit će se popodne. Vidiš, ja bi nešto imao s njim. Odavno mi je na duši. Nešto važno. Meni je važno, dete moje. Pa sačekajte, Čekanovac. Nije valjda zaglav. Siniša. Sedi još malo, Siniša, sedi. Vidiš, ja sam dobro poznavao tvog oca. Tebe sam znao još kad si bio dete. Ti si prijatelj doktoru Kovačeviću. Najbliži su, jel da? Svakako. Ja njemu mnogo dugujem. Naročito njegovom dedi, pokojnom Stojanu, nadzorniku u fabrici šećera. On je bio mnogo dobar, nekako, sa nama radnicima. Dobro. Nemojte se sad zamarati, Čekanovac. Moram da govorim, dete moje. Dugo sam ćutao. Nemam više vremena. Bravo. Zar nećeš ni da mi poželiš dobroveče? Dobroveče, gospodine doktore. A, znači opet nismo dobre volje. Važno je da je s tvojom dobrom voljom sve u redu. A, sebice savjeta. Zadržali smo se zbog novog pravilnika o nagrađivanju. Svi će pravilnici na ovom svetu biti doneseni, sve radne norme utvrđene, svi društveni planovi izglasani, a... Ajde, ne ljuti se. Celog dana te nema kod kuće. Kad Tanja ode na spavanje, čini mi se da ću ugluveti. Žališ sebe ili mene? Oboje. Ali ponekad više tebe. Ja stvarno ne znam zašto je potrebno da se ti, lekar, hirurg, petljaš u sve to. U nešto što nije ni u kakvoj vezi s tvojim poslom.
Baš zato da bi bio dobar hirurg i koristan čovjek. Tražila sam iskren odgovor, a ne frazu sa sastanka. Svuda te ima. U svim odborima, u savjetima, u svim komisijama. Diskutuješ, organizuješ. Bez tebe se ne može zamisliti ni jedan događaj u bolnici ili opštini. Ja samo nastavljam ono što je počeo moj otac, a zbog čega je ubijen i moj ded. Pa ne bi trebalo to tebi da objašnjavam. Mislio sam da to kao moja žena odavno razumeš i prihvataš. Rođeno dete nisi video 2 dana. Znaš li da je Tanja dobila slagu iz Francuske? A ne brini, to ćemo rešiti ona, ja i udžbenik francuskog. Čim uhvatimo malo vremena. Morao bi malo da misliš i na sebe. Pogledaj se. Neispavan si, izgladneo. Hoćeš li nešto da pojedeš? Najzad pravo pitanje. Donesi mi čašu mlijeka, molim te. I ništa više? Možda kasnije. Hvala. Umoran sam, Ksenija. Umoran sam. Dobro, zašto se ne ugledaš na neke svoje kolege? I oni rade, Jakove, ali se i odmaraju, zabavljaju, izlaze. Siniša, na primjer. Pa, nije sasvim dobar primjer, Ksenija. Taj naš prijatelj nije bio naročito oduševljen kad mi danas saopštio vest da mi je odobren put za Švajcarsku. A? I to mi tek sada kažeš. Da, prihvatili su moju tezu. Znači selidba? Kada? Pa, recimo, za 6 mjeseci. Slušaj, i Tanja će poboljšati svoj francuski, šta misliš? Pa znate, kada je već reč o njegove disertaciji, ja lično nemam ništa protiv da on bude privremeno odsutan. A složit ćete se međutim da među ovdašnjim lekarima ima najmanje još 5 koji zaslužuju isto poverenje. U ime objektivnosti, kolega, ja moram reći da vas ne razumijem. Doktor Kovačević se postiže radom. To nije sporno za ne. Prijatelj, molim, sa kakvim radom? Dobar hirurg primarius morao bi da ima preča posla od svih tih sastanaka. A vi, Mara, se kao ambiciozan lekar posebno me iznenađujete. U ime objektivnosti. A gdje je tu objektivnost u ovom slučaju? A da. Poznato je da se preko tih sastanaka dolazi do mjesta načelnika i to ne zbog izuzetne sposobnosti, već zahvaljujući proverenosti. A i stipendija za inostranstvo dobija se putem lokalne podrške. Ako je neko, recimo, društveni rad. U tome su prsti ovdašnji koji su dobri poznanici članova komisije u Beogradu. I pored svega pacijenti uporno traže da ih baš on operiše. Pa to je fama, kolega. Mi znamo da on ima veštu ruku i šta ti ja znam tamo sve. Kolege, moram da vas prekinem. Siniša, htio sam da te zamolim da preuzmeš sistematski pregled u fabrici šećera. Sistematski pregled? Da. Ima mlađih lekara od mene. Nema iskustva u pitanju ozbiljna analiza radnih uslova, a treba sprovesti vakcinaciju. Upravo se žali da imaju veliki procenat izostanaka na poslu. Ko moram, ići ću. Znamo da si ti ovdje najpozvaniji. Vrlo dobro znaš koliko sam zauzet. Znam. Naš delegat i član komiteta nema vremena za medicinu.
Nemaš vremena ni za pacijente koji umiru. Za koga ja to nema vremena, jeli? Šta si rekao? Juče je ovdje umro jedan čovjek koji nije mogao da sačeka kraj tog sastanka u opštinskom komitetu. Hteo je da ti saopšti nešto što ga je godinama tištalo. Nešto čega je morao da se oslobodi. Čeka Novak Simić? Da. A zašto mi to odmah niste javili? Pokušali smo. Ali neka sekretarica nije htjela da prekida diskusiju. Kolege, molim vas da nas ostavite na samo. O, molim. Izvolite. Posle vas. Šta je htio da mi kaže? Šta je on to imao samo meni da kaže? Nešto što će ti pomutiti radost zbog stipendije u Švajcarskoj. Možda će ti smetati da danas mirno operišeš. O čemu to govoriš, čoveče? I kakve se to tajne odjednom? Stari Novak mi je otkrio čovjeka koji je ovdje ubijao za vreme rata. A sad živi među nama. Pa kakve to već ima sa mnom? Uostalom, ja nisam javni tužilac. Ali si unuk Stojana Kovačevića. Njegov ubica je živ. Ko je to? Neko koga poznajem. Zove se Radaš. Tamnavac. Čuo si za njega? Jesam. Živi u Podbrađu. No, otkud Čika Novak zna da je Radaš ubio? A tu što nam je bio prvi komšija. On je slučajno naišao kad se to desilo. Vidio ih kako beže. A zašto si mi to sada rekao? Misliš da nije trebalo da ti kažem? Pa, možda. Stari Novak je morao da ćuti. Zbog dece i zbog sebe. On se plašio osvete. Laže mora biti da i on bio sa njima. Jako je. Pa ćutati 30 godina suncem u njegovo. Strah je velika muka. I što sada? Ne znam. Odluči sam. Moje je bilo da ti kažem. A što se tiče sistematskog pregleda, ne brini. Biće u redu.
li tu? Deda! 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 Deda, gde si? Slušaj ti, Kovačeviću. Varaš se ako misliš da nam možeš doskočiti. Mi smo sila, stari, a sila Boga ne moli. Proći će ovaj rat, pa će se vidi ko je za koga ginuo. Ti si, bre, pregurao Albaniju, dobio metak u rame na Kamačalanu. Šta ti sad treba da mešaš kape s fukarom? Pazi se, Kovačeviću. Mi retko ovako razgovaramo. Jer crveni neće da čekaju. I da nisi ti u pitanju, da je neko drugi. Ne bi doživeo da mu rada zvani tamnavac kadi guzicu. Slušaj, bre, ej. Mi smo crna trojka, ti znaš šta to znači. Ove ruke su, bre, Božje ruke, kraljeve ruke. I što ne učine, oprošteno im je. No ne damo se mi ko ovce na zvonce. Jasno? Ne znam. Ne razumem o čemu govoriš. O tebi govorim. O tebi. I onom tvom crvenom sinu. Ne pravi se svetac da ne završiš ko pevac. A di ti je sin? Otišao je poslom za Beograd. A čim poslom, a? Koliko, bre, lažeš, majku ti prodano. Pa mi sve znamo da se sastaje sa partizanskim kuririma, da im dotura lekove, da laje protiv nas. Ne znam otkud ti to. On se ne meša u politiku, gleda svoje posla. Pomaže mi u fabrici. Pomaže ti u fabrici. Jeli? Pomaže ta još nekome. Znam ja da bi si ti sad zakleo u pričest da je naš. Samo da ga spaseš. Ali upamti. Nema mu spasa dok nam se ne prijavi. I pamti dobro. Čekat ću ga u Jankovu vodenicu u nedelju. Imaš moju reč da mu neće ni dlaka s glave. Samo ako nam ispriča po nešto svojim vezama. Jasno? Ajde vi. Zaste. Preko bašte. Pazi dobro što sam ti rekao. U nedelju.
Rekli su mi da danas neće proći ni jedan putnički voz. Moraš teretni. Evo ovo vidi. Pazi na objavu iz fabrike. Bez nje si izgubljen. Skloni se negdje u Beogradu, možda kod kuma Nikole ili kod nekog dobrog druga, gdje znaš, samo daleko odavde. Ne znam da li sam baš morao ovako naprečac. Jesi, sine, jesi i to u posljednji čas. A ti? Mama, Jakov? Ja sam star, mene nemaju, zašto? A za njih ne brini, oni su sa mnom. Čuvat ću ih, dok se ne vratim. Pa, radovani sine, pođi s Bogom. Čuvaj se, hajde. Čekaj da iće otvor. Evo ga, ajde zdravo. Ne držiš reč, Kovačeviću. Mir, Vardar, mir. Pozdravljate, Radaš! Hoću ga živog. Dobro nam došao, Kovačević.
na dedu. Šta kažeš? Pucali su na dedu. Ko je pucao? Šta reče? Ajde. Užas. Ajde, Stojane, otvaraj. ko je Ajde, šta pucao? si se spetljala? Čekaj. Ajde, brže, Stojane, otvaraj. ko je pucao? Komšija, šta se to dogodilo? Šta bi? Ništa, Novače, ništa. Što se desilo? A? Ne znam. Jako ličio nekoj pucnjavi, izgleda da je nešto ozbiljno. O, Boga mu. A gdje si to išao ovako rano? Komšija, pustimo mi to. To su njihova posla. Ajmo mi kući. Ljudi, pobogu. Šta vam je, šta bi ovo, a?
Dobro, Jakove, ti baš ni mantil nećeš da skineš, a? Ja kad dođem kod tebe, a ti odmah svući se. I ja te, brate, poslušam. Dobro, Boga mu, ti to baš ozbiljno. Ne mogu da te prepoznam. Snašlo me Kosta i to iznenada. Taj čovjek mi je razorio kuću, detinjstvo. Deda zaklan. Otac mi se nikad nije vratio. A majku, kako znaš, ne pamtim. Hvala. Da vidimo šta piše u dosijeu Radaša Tarnavca. Evo, pripadao je četničkim jedinicama, osuđivan. Osuđen je na 8 godina zbog dela protiv države. Izdržao je 4 i amnestiran je zbog dobrog vladanja. To je sve. Kako? Čekaj, samo trenutak da pogledam još ovo. Nema ni reći o ubistvu tvoga dede Stojana, on vjerovatno zato nije ni odgovarao. Slušaj, Koste, zato sam i došao. Tvoja je dužnost da pokreneš postupak. Sad? Da. Posle 30 godina? Da. Teško će to ići, Jakove. Osim ako imaš nekog živog svedoka. Pa, Čika Novak je bio posljednji. Na osnovu čega onda da dignem tužbu? Dobro, ja sam svedok. A koliko si tada imao godina? 11. Nisi baš najpouzdaniji svedok. Ostalom, to se dogodilo noću. Da. A ti kažeš da si naišao kad je sve bilo gotovo. Nećemo uspjeti, Jakove. Nećemo. Čekaj, Kosta, molim te, čekaj. Dobro, da se tu baš ništa ne može. Nažalost. Ostalom, zar ti je baš stalo da odgovara sad kad je jednom nogom u grobu? Pa ne umem to da ti objasnim. Ti me znaš. Nisam osvetoljubio, ali čini mi se da bi više verovao što činim, što radim. Mislio sam da će to ići lako. Pa to ne smemo da opraštamo, Kosta. Dokazi, Jakove. Dokazi. Za pokretanje ovakvog postupka potrebni su jaki dokazi. Evo i kafe. Hvala. Ajde. Popij kafu. Halo, Beograd. Molim vas, druga Torbarinom. Druga Torbarinom. Druže Torbarina, ovdje doktor Jakov Kovačević. Da, opšta bolnica. Imam jednu molbu. Iz nekih ličnih razloga htio bih, ako je moguće, da pođem u Švajcarsku što pre. Pa, recimo, početkom idućeg mjeseca. Razlog je, kako da vam objasnim, lične prirode. A bilo bi dobro da otputujem što pre. Da, na put polazim sa porodicom, naravno. Znači, vi ćete mi javiti. Da, sačekat ću vaš odgovor. Hvala vam, druže Torbarina. Hvala. Doviđenja.
Gde si bio? Nestaješ samo tako, bez objašnjenja. Vraćaš se mokar, prozebao. Stalno ćutiš. Šta se to s tobom događa, Jakove? Ja imam pravo da znam kuda i zašto odlaziš. Jedan je čovjek video četničku trojku koja je ubila mog dedu. A mog oca poslao nekud zauvek. 30 godina je ćutao o tome. Progovorio je tek sad pre smrti. Znam ubicu Ksenija. Ne znam šta da radim. Prijavi ga vlastima. Nikomu ništa ne može. Nema svedoka, nema dokaza, razumeš? Sve je nestalo u tih 30 godina, sve osim osjećanja. To je sigurno star čovjek. Star i spokojan, okružen decom i unucima. Ta deca nisu kriva. I noća si bio tamo, zar ne? Da. Hteo bi da učinim nešto da se oslobodim te more. Zaslužio je da mu oduzmem život ovim rukama, da ga zadavim. Hajde u postelju. Treba da se ispavaš. Svega se sjećam kao da je juče bilo Ksenija. Moraš da se odmoriš. Sutra ćemo ponovo o tome. Znaš, ne želim da učinim nešto protiv vas, da uništim tebe i Tanju. Ali neću da opraštam, Ksenija, neću. Kad mi uspe da odagnamo sebe tu napast, onda počne opet da se vraća sve iz početka. Kao da se rana otvara. Bolje bi bilo da nikad nisam saznao, samo da je taj starac ćutao do kraja. Ubiću ga, Ksenija. Ubiću ga kao psa. Hajde sad.
Sutra će ti sve izgledati drugačije. Halo? Da, hirurško odeljenje. Doktor Kovačević još nije došao, očekujemo ga svakog časa. Ne znam, javite se kasnije. Reći ćemo kad dođe. O, doktore. Dobar dan, sestra. Morali smo da odložimo operaciju. Peristat ću sutra. Nije bilo hitno. Upravo se javljao sekretar komiteta, jučer niste bili na nekoj sednici. Javljali su se iz lekarskog društva. Hvala. Tražiš nekoga, sinoče? Tražim tebe. Što ne uđeš u kuću, no se šunjaš okolo. Možda ti ne bi bilo po volji da uđem. Mora da si iz opštine. Od onih što procjenjuju porez. Pa hoćeš da nas šacneš iz prikrajka kako živimo, a? Prevario si se. A vidim, lepo živite. Hvala Bogu. Ma, primetio sam ja tebe kako se motaš ovuda. A i komšije mi javile. A sigurno tražiš plat za vikendicu. A? Ja sam Jakov. Unuk Stojana, a sin Radovana Kovačevića. Šta hoćeš od mene? Pa da poravnamo račune. Ne uvlači mog sina i njegovu decu. Novo je vreme, Jakove Kovačeviću. Za mene je vreme stalo još 43. A ti si ga zaustavio. Decu mi ne diraj. Udri mene. Ali njih ne diraj. Srećemo se nas dvojica, Radaše. Budi u to uveren.
Osnovno je pitanje kako da organizujemo rad na hiruškom odelenju kad doktor Kovačević bude otputovao u Švajcarsku. Koliko ja znam, nemamo na raspolaganju materijalne mogućnosti da nekoga primimo u radni odnos. A osim toga, pitanje je da li bi neki hirurg napustio Beograd i došao ovamo na godinu dana. Eto, kolege, ukratko, to je sve. O tome danas moramo da se izjasnimo. Da li neko od kolega ima kakav predlog ili sugestiju? Ja bih htio, ako dozvolite, da primetim da, mislim, nije baš sasvim kolegijalno od doktora Kovačevića što se nije sam postarao o svojoj zameni. Ja se ne mogu odreći svog slobodnog vremena. Molim vas, kolege, svi smo na zboru glasali da mu se odobri odsustvo. Što se mene tiče, pristajem da pomažem onom doktoru koji bude zamenjivao doktora Kovačevića koliko je god potrebno. Predlažem da nas trojica podelimo primariusovo radno vreme. Na mene ne računajte. Molim vas, ja imam i po 40 operacija mjesečno. Ja mislim da je to preko svake mere. Uostalom, ja nisam plaćen da podmećem leđa za turiste u Švajcarsku. Aj, za Boga, kolega, merite svoje reči. Ovo je za operaciju. Poslao dežurni doktor Mares. Ulkus duoden i naglo prokrvario. Pa molim vas, najbolji je dokaz to koliko je njemu stalo do ove bolnice što se uopšte danas nije pojavio. Zašto on nije na ovoj sjednici kao član kolektiva? Možda čovjek ima opravdane razloge. Sestro, vi se nešto suviše za njega zalažete. Trebalo bi da čuje šta se ovdje govori, da sam uvidi pred kakve nas teškoće stavlja. Bolje je što ne čuje. Kolega, molim vas. Oprostite zbog zakašnjenja. Da, upravo je o vama reč. O vašem odsustvu zbog disertacije. Doktor Mitrović hoće nešto da vam kaže. Ne, baš sam rekao da je veoma nezgodno što tako iznenada odlazite i izjavio sam da mi je teško da se uklopim u novi raspored. Ne, niste tako rekli, doktore. Ne mučite se oko toga. Odlučio sam da odustanem od puta, prema tome ne putujem u Švajcarsku. Zeme, kolega. A zašto? Nemojte, molim vas, da nas naše organizacione slabosti pokolebaju. Nama je zaista stalo da imamo što bolje stručnjake. Da, verujem. Osim toga imam svoje razloge, privatne, porodične. I neću moći da odem iz grada. Uostalom, to sve spada u moje privatne razloge. Primite ovo kao stav o kojem ne želim dalje da govorim. Jeste li dobro razmislili, kolega? Sasvim dobro. Uveravam vas da nam je svima veoma žao. Da, verujem. Prelazimo na tačku razno, kolega. Šta je? Udesi se da ga ja operišem. Zašto? To je slučaj za tebe. Nemamo boljeg hirurga. Siniša, mene ne možeš prevariti. Nadaš se da ćeš tom operacijom ukloniti i pacijente i hirurga, a pobrinut ćeš se da mjesto u primariju se ne ostane nepopunjeno. Kad baš hoćeš svećuti, ta operacija ti je potrebna da raščistiš se samim sobom. Ti duboko u sebi želiš da operišeš Adaša Milića, nemoj da lažeš. Možda i želim, ali tvoju pomoć nisam tražio. Pomere, sine, neću operaciju. Pusti me da umrem bez noža. Oco, šta to govoriš? Ništa, do doktora, uplašio se malo. Pomere, vodi me kući. Hoću da idem. Nije to ništa, doktor, uplaši mi se stariji od ove beline. Oco, ovo ti je najbolji doktor u bolnici. Ima da bude ko zub da ti izvadi. Jel' tako, doktor?
Da se plašiš. Pođe. Moraš se osloboditi toga što te muči, Jakove. Zbog sebe i zbog svih nas. Mislim da ne treba da te podsjećam da si lekar. Moraš li svakog minuta da mi prebacuješ nešto za što nisam kriv? Ti sutra operišeš svog neprijatelja. Sve znam. Siniša mi je telefonirao. Optužuješ njega da te je on gurnuo u tu operaciju. Ali izgleda da si to jedva dočekao. Ksenija, dosta. Ima li bilo kakvog smisla danas posle 30 godina igrati ulogu osvetnika? I sme li čovek tvoje profesije i tvog morala da se uprlja takvim postupkom? Ja postupam upravo onako kako se u ime čovečnosti mora postupati. Ali ko si ti da deliš pravdu, Jakove? Urazumi se, molim te, urazumi se! Razuma mi se, gadi! Gadi! Ubistvom jednog starca ništa se na ovom svetu neće promeniti. Možda i hoće. Pa tvoj plan je užasan. Nema nikakvog plana, Ksenija. Dobro večer, doktore. Otkuda vi? Vi radite noćas? Da, dežurna sam. Hoćete kafu? Da. Biću u kabinetu, imam nešto da sredim. Sestru, kafu? Da, doktore.
Vratimo ga u postelju. Samo polako. Pritisak. Odmah, doktore. Sestro, ne daj me. Kriza pred operaciju. Hteo je da pobegne. Nije smeo da se kreće, stanje mu se pogoršava. Uskoro će svi na posao. Ide na sto. Da, doktore. Kelgut ne igri. Razmakni još malo. Makazi. Obrišite jako u znoj. Tenzija pala. Koliko? 60. Kardija. Kardijak arest. Masaže. Nema puls. Elektrode. Sad. Nema ništa. Otvaramo grudni koš. Skalpel. Testera. Nema ništa. Idi smiri se, Jakove. Ja ću ga zatvoriti.
Sedi, Čedomire. Gdje su mi stvari? Potpiši. Šta potpisujem? Da si primio svoje stvari. Ajde, možeš ići. Gdje da idem? Kući, slobodan si. Znači, neće mi suditi? Sudi se samo onima koji su okrvavili ruke. Pa ja sam vam govorio, gospodine. Ljudi su se za ove 4 godine prozvili, svete se, kleveću, mnogo Dobro, su se... dobro, u redu je, Čedomire, gotov si. Slobodan. Čist. Hvala, gospodine. A hoću li imati pravo glasa? O tome odlučuju drugi. Hvala, gospodine. Hvala i vama, gospodine. Zdravo, Čedomire. Zdravo, čika Božo. Živ li si? Živ izgleda. Hvala Bogu. A izgleda mi i slobodan. Izgleda. Aha. A ja sam, čika Božo, bio sitna riba. Bio si ti Čedo, adjutant kapetana Dragomana. Posilni, čika Božo, posilni. Trčkaral. A i to samo u početku. U istoj jedinici s mojim Milošem. S Milošem, jeste. Iste smo jade Miloš i ja mučili. Na isti smo krivi kamen nagazili, čika Božo. Pa, šta bi s mojim Milošem? Kud se dede? Slave mi ne znam, čika Božo. Kad sam ja od njih otišao? Ima tamo sve zapisano. Što ne sedneš malo? A ne sedeo sam ja ovdje sasvim dosta. Samo da iziđem što pre. Božidar Mitrović. Zdravo, Ljubomire. Sedite, Mitrović. Miloš Mitrović. To je vaš sin. Miloš Mitrović. Poručnik bivše Jugoslovenske vojske. Izbjegao zarobljeništvo. U jesen 1941. godine pristupio četničkoj jedinici kapetana Dragomana Racića. Šta je s njim? To bih i ja htio da znam. Od novembra 1941. nemam glasa o njemu. 11. novembra. Nestao je. Htio bih da znam kako i molio bih vas da ispitate to. Ovo je OZNA, Mitroviću. Odeljenje za zaštitu naroda. Ne zanima vas, znači. 13. novembra nestalo je 365 naših boraca. To istražujem. I Miloš Mitrović me zanima samo ukoliko je umešan u njihov nestanak. Pa zašto bi on bio umešan? Bio je četnički oficir. I to baš ovdje gdje su nestali. Slovac, Mionica, Divci. Svako je mogao biti umešan. Svako. I ovaj što izađe? On se povukao na vreme. Ljudi će se zdraviti s njim. Pružat će mu ruku. Možda. A moj Miloš nestade kao izdajnik, kao
Izrod kome se ni grob ne zna. Nažalost, to se više ništa ne može. Ja te, sinko, ne znam tako tvrdog. Za mene ti si još uvijek moj đak. Ljudski vek se naglo skratio. Umiralo se najčešće u 18. Moje 22 godine, to je već ozbiljna starost. Prava starost je kad počnu da odlaze deca. Deca su otišla 41. Sada je vreme da deca polože račune. Mene zanima ovaj račun. Kako je nestalo naših 365 boraca? Streljan, zaklan, izručeno Nemcima? Gde? Miloš to nije uradio. Imate neki dokaz? Nemam dokaz. Osim ovog. Šta je to? Njegove beleške. Da vidim. To je jedino ostalo. U ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svjatago Duha, amin, njinje i prisni o vijeki vijekov, amin. Hristos posredi nas. Jest i budet. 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 Pomiluj nas, Bože, po velicije i milosti Tvoje. Molim ti sja usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Ješće molim sja oživušćih rabov Božih, Božidara, Milice. Kako beše tvoje ime? Najpre za starijeg. Za Miloša? Je on živ? Ne znam. Čitajte kao da je živ. Ješće molim sja oživušćago raba Božjega Miloša, sohrani Gospodi jego od potopa, glada, trusa, ognja i meča. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. O slavu i čest Svjatago apostola Tomi prinosim ti sja, Gospodi Bože Jegože, molitvami primi sve šedre žertve siju, prenebesni tvoj žertvenik. Večna slava. Otišao je. Otišao je, možeš da izađeš. Pacov može da prošeta 2-3 kruga, jel? Nemoj, Mišo. Hajde. Hajde. Daj po jednu. Slava je, sine. Srećna ti slava. Srećna slava. Sedi, Miloš. Sedim ja već mjesecima. Sipaj majčice. Otac je ostario. Srce mu je slomljeno, uzda se samo u krsnu slavu kao u vreme Turaka. Majka je preplašena. Boji se gladi, boji se pretresa, boji se komšija, boji se svega. Slavko ide u školu, uči nemački. Die der, das, ich habe, ich glaube. Milica se jedino smeje. Njoj se rad dopada, njenu školu je srušila bomba.
Ne mogu da podnesem neprekidni strah. Kao grč. Sedim. Ležim. Uniformu jedu moljci. Slušam jedno te isto. Svake večeri istu uspavanku. Ovde Radio Beograd. Naš današnji program je završen. Dragi slušalci, laku noć. Šta to znači? Ove ruke su, bre, Božje ruke, kraljeve ruke. I što one učine, oprošteno im je. No ne damo se mi ko ovce na zvonce. Jasno? Ne znam. Ne razumem o čemu govoriš. O tebi govorim. O tebi. I onom tvom crvenom sinu. Ne pravi se svetac da ne završiš ko pevac. A di ti je sin? Otišao je poslom za Beograd. A čim poslom, a? Koliko bre lažeš, majku ti prodamo, pa mi sve znamo da se sastaje sa partizanskim kuririma, da im dotura lekove, da laje protiv nas. Ne znam otkud ti to. On se ne meša u politiku, gleda svoje posla. Pomaže mi u fabrici. Pomaže ti u fabrici. Jeli? Pomaže ta još nekome. Znam ja da bi si ti sad zakleo u pričest da je naš. Samo da ga spaseš. Ali upamti. Nema mu spasa dok nam se ne prijavi. I pamti dobro. Čekat ću ga u Jankovu vodenicu u nedelju. Imaš moju reč da mu neće ni dlaka s glave. Samo ako nam ispriča po nešto svojim vezama. Jasno? Ajde vi. Šta ste? Preko bašte. Pazi dobro što sam ti rekao. U nedelju. Rekli su mi da danas neće proći ni jedan putnički voz. Moraš teretni. Evo vidi. Pazi na objavu iz fabrike. Bez nje si izgubljen. Skloni se negdje u Beogradu, možda kod kuma Nikole ili kod nekog dobrog druga, gdje znaš, samo daleko odavde. Ne znam da li sam baš morao ovako na prečac. Jesi, sine, jesi i to u posljednji čas. A ti? Mama, Jakov? Ja sam star, mene nemaju, zašto? A za njih ne brini, oni su sa mnom. Čuvat ću ih, dok se ne vratim. Pa, radovani sine, pođi s Bogom. Čuvaj se, hajde.
se otvor. Evo, ajde zdravo. Dišite dovoljno. Anestezija može? Može. Šesto spremni? Spremni. Skalpel? Gaza? Pejan? Gaza? Gaza? Pejan? Slobodna ligatura. Nakaze? Parapet. Skalpel. Uđi dublje s kukama. Tako. Dobro. Rekli ste mi da vas podsjetim da se javite profesoru Hercogu.
Osim toga, večeras je sednica savjeta. Da, znam, popit ću kafu u svojoj sobi pa žurim na sastanak u opštinski. Ako me neko traži, bit ću u bolnici oko 5. Nije li to previše, doktore? Cijeloga dana ste nečim zauzeli. Pa znate kako se kaže, veži se konj koji vuče. Dok vuče, doktore. Još se ne žalim. Sutra u 8 je zakazan konzilijum. Posle imate 3 operacije. Nećete stići da sudate ako budete dalje radili sa mnom. Ne bojim se, doktore. Pošaljite mi molim kafu. Odmah. Stiglo je nešto za tebe. Pogađaš? Možda. Izvolite. Hvala, sestro, niste morali vi. Nije mi teško, doktore. Izvini, nisi bio predviđen za kafu, izvoli. Samo ti uživaj. Pa dobro, reci šta je? Putuje. Da. Ti, Boga mi, guraš. Treba da budeš sretan što napuštaš ovu gungulu. Da li privremeno, bolničke, mirise, punjavanje formulara, sastanke, pravilnike. A i da ne govorimo o tome, dragi kolega, šta znači godina dana u Švajcarskoj. Biće to pre svega ozbiljan posao, Siniša. Je li hoćeš ne vratiti ovih dana kod nas sa ženom? Naravno. Šta drugo da radi čovjek u ovom uspavanom gradu? Vidiš, ja se borim za buđenje ovog uspavanog grada. Izvini, moram da krenem, čekaju me na sastanku. Rođeno dete nisi video 2 dana. Znaš li da je Tanja dobila slabu iz Francuske? A ne brini, to ćemo rešiti ona, ja i udžbenik francuskog. Čim uhvatimo malo vremena. Morao bi malo da misliš i na sebe. Pogledaj se. Neispavan si, izgladneo. Hoćeš li nešto da pojedeš? Najzad pravo pitanje. Donesi mi čašu mlijeka, molim te. I ništa više? Možda kasnije. Hvala. Umoran sam, Ksenija. Umoran sam. Dobro, zašto se ne ugledaš na neke svoje kolege? I oni rade, Jakove, ali se i odmaraju, zabavljaju, izlaze. Siniša, na primjer. Pa, nije sasvim dobar primjer, Ksenija. Taj naš prijatelj nije bio naročito oduševljen kad mi je danas saopštio vest da mi je odobren put za Švajcarsku. A? I to mi tek sada kažeš. Da, prihvatili su moju tezu. Znači selidba. Mhm. Kada? Pa, recimo, za 6 mjeseci. Slušaj, i Tanja će poboljšati svoj francuski, šta misliš? Pa znate, kada je već reč o njegove disertaciji, ja lično nemam ništa protiv da on bude privremeno odsutan.
Složit ćete se međutim da među ovdašnjim lekarima ima najmanje još 5 koji zaslužuju isto poverenje. U ime objektivnosti, kolega, ja moram reći da vas ne razumijem. Doktor Kovačević sve postiže radom. To nije sporno, zar ne? Prijete, molim, sa kakvim radom? Dobar hirurg primarius morao bi da ima preča posla od svih tih sastanaka. A vi, Marase, kao ambiciozan lekar posebno me iznenađujete. U ime objektivnosti. A gdje je tu objektivnost u ovom slučaju? Pa da. Poznato je da se preko tih sastanaka dolazi do mesta načelnika i to ne zbog izuzetne sposobnosti, već... Već zahvaljujući proverenosti. A i stipendija za inostranstvo dobija se putem lokalne podrške. Ako je neko, recimo, društveni rad. U tome su prsti ovdašnji koji su dobri poznanici članova komisije u Beogradu. I pored svega pacijenti uporno traže da ih baš on operiše. Pa to je fama, kolega. Mi znamo da on ima veštu ruku i šta ti ja znam tamo sve. Kolege, moram da vas prekinem. Siniša, htio sam da te zamolim da preuzmeš sistematski pregled u fabrici šećera. Sistematski pregled? Da. Ima mlađih lekara od mene. Nema iskustva u pitanju ozbiljne analiza radnih uslova, a treba sprovesti vakcinaciju. Upravo se žali da imaju veliki procenat izostanaka na poslu. Ko moram, ići ću. Znamo da si ti ovdje najpozvaniji. Vrlo dobro znaš koliko sam zauzet. Znam. Naš delegat i član komiteta nema vremena za medicinu. Nemaš vremena ni za pacijente koji umiru. Za koga ja to nemam vremena, jeli? Šta si rekao? Juče je ovdje umro jedan čovjek koji nije mogao da sačeka kraj tog sastanka u opštinskom komitetu. Hteo je da ti saopšti nešto što ga je godinama tištalo. Nešto čega je morao da se oslobodi. Čeka Novak Simić? Da. A zašto mi to odmah niste javili? Pokušali smo. Ali neka sekretarica nije htjela da prekida diskusiju. Kolege, molim vas da nas ostavite na samo. O, molim. Izvolite. Posle vas. Šta je htio da mi kaže? Šta je on to imao samo meni da kaže? Nešto što će ti pomutiti radost zbog stipendije u Švajcarskoj. Možda će ti smetati da danas mirno operišeš. O čemu to govoriš, čoveče? I kakvi se to tajne odjedno? Stari Novak mi je otkrio čovjeka koji je ovdje ubijao za vreme rata. A sad živi među nama. Pa kakve to već ima sa mnom? Uostalom, ja nisam javni tužilac. Ali si unuk Stojana Kovačevića. Njegov ubica je živ. Ko je to? Neko koga poznajem. Zove se Radaš. Tamnavac. Čuo si za njega? Jesam. Živi u Podbrđu. No, otkud čika Novak zna da je Radaš ubio? Otud što vam je bio prvi komšija. On je slučajno naišao kad se to desilo. Vidio ih je kako beže. A zašto si mi to sada rekao? Misliš da nije trebalo da ti kažem? Pa, možda. Stari Novak je morao da ćuti. Zbog dece i zbog sebe. On se plaši osvete. Laže mora biti da i on bio sa njima. Jako je. Pa će utati 30 godina suncem u njegovo. Strah je velika muka. I što sad? Ne znam. Odluči sam. Moje je bilo da ti kažem. A što se tiče sistematskog pregleda, ne brini. Biće u redu.
Slušaj ti, Kovačeviću. Varaš se ako misliš da nam možeš doskočiti. Mi smo sila, stari, a sila Boga ne moli. Proći će ovaj rat, pa će se vidi ko je za koga ginuo. Ti si, bre, pregurao Albaniju, dobio metak u ramena ka Mačalanu. Šta ti sad treba da mešaš kape s fukarom? Pazi se, Kovačeviću. Mi retko ovako razgovaramo. Jer crveni neće da čekaju. I da nisi ti u pitanju, da je neko drugi. Ne bi doživeo da mu radar zvani tamnava skradi guzicu. Slušaj, bre, ej. Mi smo crna trojka, ti znaš. Kao i uvijek. Doktore Kovačeviću, onaj stari na internom, kaže da je bio vaš susjed. Želi da razgovara s vama. Novak Simić? Da. A sad, nažalost, nema vremena. Siniče, kako bi bilo da ti čuješ šta hoće? Mogu. Sestru istinu da će obići docnije. Da. Budi obazriv. Ti znaš njegov slučaj. Ne brini. Ti si, Siniša. Kako je Čekanovac? Nije dobro, dete moje. Nije. Biće bolje. Ne valja, moj Siniša. Probada me i peče ovdje ispod rebara. Biće valjda da je pisano. Ne date se. Biće dobro. Vi lekari, svakom to kažete. Čak i onome ko se već napola ladio. Osjeća to tvoj Čikanovak osjeća. Bliži se. Kaži mi, gde je doktor Kovačević? Morao je da ode iz bolnice, nekim poslom. Vratit će se popodne. Vidiš, ja bi nešto imao s njim. Odavno mi je na duši. Nešto važno. Meni je važno, dete moje. Pa sačekaj ti, Čikanovac. Nije valjda za glavu. Siniša. Sedi još malo, Siniša, sedi. Vidiš, ja sam dobro poznavao tvoga oca. Tebe sam znao još kad si bio dete. Ti si prijatelj doktoru Kovačeviću. Najbliži su, jel da? Svakako. Ja njemu mnogo dugujem. Naročito njegovom dedi, pokojnom Stojanu, nadzorniku u fabrici šećera. On je bio mnogo dobar, nekako, sa nama radnicima. Dobro. Nemojte se sad zamarati, Čikanovac. Moram da govorim, dete moje. Dugo sam ćutao. Nemam više vremena.
leče, gospodine doktore. A, znači, opet nismo dobre volje. Važno je da je s tvojom dobrom voljom sve u redu. A, sedmice savjeta. Zadržali smo se zbog novog pravilnika o nagrađivanju. Svi će pravilnici na ovom svetu biti doneseni, sve radne norme utvrđene, svi društveni planovi izglasani, a... Ajde, ne ljuti se. Celog dana te nema kod kuće. Kad Tanja ode na spavanje, čini mi se da ću ugluveti. Žališ sebe ili mene? Oboje. Ali ponekad više tebe. Ja stvarno ne znam zašto je potrebno da se ti, lekar, hirurg, petljaš u sve to. U nešto što nije ni u kakvoj vezi s tvojim poslom. Baš zato da bi bio dobar hirurg i koristan čovjek. Tražila sam iskren odgovor, a ne frazu sa sastanka. Svuda te ima. U svim odborima, u savjetima, u svim komisijama. Diskutuješ, organizuješ. Bez tebe se ne može zamisliti ni jedan događaj u bolnici ili opštini. Ja samo nastavljam ono što je počeo moj otac, a zbog čega je ubijen i moj tet.